E sada, evo čemu ćemo pričati u... Miloše. Miloše, da. Dobro jutro i dobrodošli. Dobro jutro, hvala dobro što ste naš pozvali. E, šta znači, šta podrazumijeva? Dobro jutro i dobrodošli. Dobro jutro. Dobro jutro i dobrodošli. I da krenemo od Blica i odluke o kandidaturi na večeri šefova države i vlade, nekako danima već pričamo... Zanemariti ulogu države. Koliko bi bilo lakše Novaku Đokoviću da je država stajala iza njega kada je on počinjao misli? I na komentarima. Da vidimo kakva je situacija na ulicama našeg glavnog grada. Miloš nas negde čeka. Miloše, dobro jutro. Koliko ti držiš u vodi? Da je zagrijan da ide, pa mogu do 20 sati. Evo i nas. Imamo i goste. Galerija Eurocentar, 7. i 8. mart. I Ksenija Marković svojim delima od kože i lana prizvale su proleće. I ove sezone. To je mnogo obradovalo jer postoje slučajevi koji traju decenijima, ako ne više. Jeste. Naša gošća Mila Janković. Ja sam izrezao samo ovaj... Ja ću vas ostaviti da vas dvojica pričate i da tako ti njemu objašnjaš šta je paradajz, patlidžan i tako dalje, da vidimo o pireu i to ne od krompira nego od celera. Evo ga, izgleda ovako. Ali ne ide samo celer u to, nego šta još? Celer se kuva u mleku sa začinom. Sa vremena našom programu, to zaslužuje i dame iz Beauty Queensa koja ćemo vidjeti sada do kraja. Prijetan vikend, sve najbolje, vidimo se u ponedjeljak. Doviđenje.